Hvala, Lada. Možda, jako da je upravo Brate, da pokušamo dobar dan. Da upalimo. Dobar dan, kako ste? Pa evo, baš vam hvala što ste pristali ovaj, da dođemo pa da vidimo da i ovi automobili stariji od 3 godine ne ruše dostojanstvo ljudi. Pa naravno, ne ruše, naravno da ne ruše. Pričat ćemo o tome, je li ovo taj automobil kojim ste rekli da može da se izveze? Da, nego sad nam je nešto ostaje na kontaktu, pa sad imam malo muke sa akumulatorom, ali nema problema, rešit ćemo i to. Pa dobro, a koji deo svog radnog dana više volite? Ovaj ovde kad ste u muzeju ili onaj isprati ispod kad režirate? Pa, ovo mi je hobi, ovde se mogu da kažem, mada je fizički teži rad, ali ovde se zaista odmaram. A dole mi je vokacija, to sam završio školu i to mi je, ne mogu da kažem sad koje mi je veće uživanje, ovde mi je malo veći odmor. Inače, što se rada tiče, to je onako krvav rad, jedan zaista ovaj, rudarski. A kad stižete u poslastičarnicu? Pa evo kako, ja ovaj, u poslastičarnici pišem tekstove. A ovaj, ovde uveče kad zatvorim poslastičarnicu, onda dođe u muzej, onda radim oko kole. Odmaram se i onda legnem onako s nom pravednika, zaspijem i spavam jedno 4 sata, to mi je ovako ovaj, dovoljno da se odmorim. Sad smo sigurno zbunili gledalce, pošto pominjamo stare automobile, pozorišne predstave i poslastičarnice, ali mislim, odgonetnuće ako gledaju ovo izdanje TV Lica. I mislim da skoro nisam čula da ovaj, kolege iz glumačkog, rediteljskog sveta pričaju o nekom toliko dobro kao o vama. Pa eto, malo priče o nekom Beogradu koji, eto, drži se poslednjim snagama. Pa držim se, ja sam, boga mi, ovaj, u rovu već dosta dugo. I ovaj, protiv tranzicije. A glumački protiv tranzicije. Da, ali glumački, ovaj, ja, moje pozorište je glumačko. I mislim da uopšte rediteljska umetnost i sve živi kroz glumca i kroz glumčevu umetnost. I ja sve podređujem glumcu. I znate, to je glumački posao, jedan tragičan posao. Znate, napiše loš pisac, napiše tekst, dođe još loši reditelj, pa još ako je nadobudan, on režira, a glumac je bruka. Znate, i to je, ja gledam da tu bruku što više umanjim, znate, da što više pomogne glumcu. I to je zadatak režije, znate, nije dobra režija kad se kaže, vidi se, vidi, režija dobro, glumci loši. To znači da režije nema. Ja sam tu da ih ispilotiram, da izvučemo najbolje iz njih. Jer onda njima zadovoljstvo i da igraju to. O muzeju automobila znaju uglavnom Beograđani, o pozorištu koje se nalazi sprat ispod ovog muzeja znaju ovaj, ljubitelji pozorišta, o poslastičarnici znaju ljubitelji kolača, da poslastičarnica izdržava muzej i pozorište. Otprilike sad je tako. To znaju retki. Ali, ovaj, je li vam ponekad zasmeta što čitav taj posao koji je očigledno ovaj, veliki, a i mnogo košta, nije nekako izašao izvan granica tog nekog građanskog Beograda? Pa to jeste neka slika građanskog Beograda. Ja sam ovaj... Znate, ono, komunisti su to govorili kako je, kaže, ostaci građanskog morala. Znate, meni je građanski moral najveći ideal. Znači, mi smo građani, živimo u tom gradu, moramo da nam bude lepše da pomognemo tom gradu da bolje izgleda, da... Znate, nemate gradske čistoće koje će dočisti grad ako mi nismo vaspitani. Znate, ako ja svoje dete naučim da od žvake, ja karticu donese kući, pa spusti u korpu za džubre, znate, me go bace po ulici. Ali to je sad besmislo, to je potpuno Don Kihoterija, znate, ovakva prlja grad sad nosi ožvake, ovaj. Ali mislim da moramo početi, moramo tako, eto, to je moja neka borba za neki lepši Beograd i kroz to pozorište i eto, ja kažem, ova predstava sad koju smo napravili, to je zaista jedna glumačka bravura koja ne bi se postideo ni West End. I to najbolje pozorište na West Endu, takve glume kako u Đuza, ovde ponudi i Tika, to je zaista nešto onako, mogu da kažem da je Tika kao Peter O'Toole, Đuza, na primjer, kao Sir Michael Redgrave ili tako nešto. Mislim da će zaista... im prijeti kad ne, budu ne, ja to njima kažem, ne, ja, oni, ovo, ali zaista je tako. Tako da ovaj, ja negujem to, to je jedna prava glumačka scena. Današnji dan će izgledati tako što ćemo jel, malo prošetati po muzeju, možda imate sreće da se provozamo nekim od ovih oldtimera, proći kroz ono što je vaš svakodnevni dan i završiti naravno u pozorištu gde ćemo imati priliku da vidimo malo ovaj, kako publika reaguje, a i kako te dva velika glumce igraju u pozorištu Majke Jevrosime. E sad, hoćete da nas provedete u radničkoj uniformi ili ste imali nameru da se presvučete? Pa mogu da se presvučem ili... Mislim, nema smisla baš ovako. Da... Ili hoćete tako da pokažete? A što treba da se popravi? Mogu i ovako, da, ako vi nalazite da mogu ovako, ja ću da se presvučem. Mislim, da ja kad mislim... izađem, ne, znate što, kad izađem iz me, moram se presvučem. Dobro, dobro. E, onda ja sam za te radničke kombinezone dok se radi. Jel treba nešto da pomognem da se popravi ovdje? Ne, hvala vam, što imam je ovdje asistenat, dobrovoljac. Dobro, a kažite mi kako ste skupili automobile? Pa znate šta, provedite nas kroz muzej. Pa je ovako, to je ovaj, traje već 40 godina skoro. Ovaj, ja sam, što kaže, generacija koja je nekako posle rata stasela s tim automobilskim bumom i mislim da je to neka prirodna stvar, jer to je
Meni su ti stari automobili uvek budili neku nostalgiju, znate. Ali ovo je prvi auto koji sam, koji je stigao u kolekciju negde 65. godine. Odakle? To je, iz Beograda. Aha. To je Ford Model T i mislim da nijedan ozbiljan muzej u svetu ne može da bude bez Forda Model T, jer to je auto koji je postavio Ameriku, pa i svet na točkove. Između dva rata kod nas je bilo 50% tih Fordova Model T. I to je auto koje je napravljeno u ogromnoj masi, 15 miliona primjeraka, na primjer. A dobro, kako ste dođe do takvog automobila? Pa evo, to je bio, ja sam došao tako što sam se menjao sa izvesnim čikažaretom, papagajem. On je nosio neke šarene sakoje i tako. To je neko njegovo nasledstvo i on je bio pretvoren u kamionet. Tako da je, on vozio sve jedne drvare u Franche de Perea, tamo su bile čitav niz tih drvara, bilo neko igralište heroja. Pa je tu nekoliko tih igrališta je bilo sa prirodnim onim tribinama, to je bilo, to je sad autoput tu da prolazi, ali to je bila ona velika, krupna, ona kaldrma. I uglavnom su tu bili smešteni neki mehaničari predratni, to je bila neka garaža koja se zvala Mala Antanta, na primjer. On je radio neke češke automobile, Prage i tako. I taj čikažare meni, taj auto je vožen i on je vozio drva, pošto su meni deda i baba stanovali na Voždovcu, onda sam ja, kad smo išli po drva, ja izaberem da se vozimo s tim Fordom, znate. To mi je bilo čudno, ona prije nema menjača, on se nešto pedalama šaltuje i tako. I kad sam došao u neku mogućnost i malo sam porastao ovako i došao sam da sa čikažaretom stupio u pregovore da otkupim taj auto. Naravno, on se čudio, mislim, šta to je izraubano bilo, staro, to, tada to nikog nije interesovalo. Obično izazivalo sprnju, kaže, voziš pored i tako. I ja sam ga dobio za, trampio sam se s njim za jedan komplet ploča Mijata Mijatovića. Imao sam jedan štempel, predratno tenora, znate, one. I onaj gramofon His Master svoj. Sad njemu nije bilo jasno što se meni ovaj Ford toliko sviđa, a opet meni nije bilo jasno što se njemu toliko Mijat sviđa. Koji je to oni tenori, oni predratni, ono, ajmo u top čideri. I tako da sam to dobio, ali to je bilo, boga mi sam ja izgarao, kod njega sam odlazio svakodnevno neke dve godine sam to, dok sam tu kupovinu. On nije imao zadnji kraj, onda sam to našao kod nekog Pipelja u Užicu, koji je pre rata isto se sa tim Fordovima bavio. I to je prvi primjerak u muzeju. I sređivo sam ga neki deseta godina, tako doveden u jedno stanje, onako kako izgledao 26. godine kad izašao iz Detroita. Ali svaki primjerak ima tako neku zanimljivu priču o nekom čikažaretu po papagaju? Po otprilike svaki. To nisu obične nabavke, znate, mislim, to je onako. Evo na primjer, Šaron je nabavljen za jedan traktor. Gde ste nabavili traktor? Pa u fabrici traktor u MT-u na kredit, to je bilo onda. Pa je li mogu? Da, da. Te kaže, to razne su te nabavke. Uglavnom, tu je, da vam kažem, to je, nisu to one kupovine, znate, onako sad uđete u radnju pa kupite. To je svaki auto ima svoju priču i kod nabavke, a da ne govorim o onoj priči koju on nosi u sebi. Da, da, da. Ali ovo skup hobi? Pa sad ću da vam kažem, to je u nabavci sve za tako smešan novac. Mislim, nabavljeno da, na primjer, da sam za televizor jednog BMW-a 327x328 koji je zaista onako dragulj kolekcije. Ovo je beli BMW. Koji čak učestvuje u predstavi Grand Prix. Grand Prix, jes. To je jedan vrlo vredan primjerak, to je bio pred rat najbolji sportski auto. I uopšte smatra se da je jedan od boljih automobila sportskih uopšte u 20. veku. Tako da je to jedan, i to je na primjer za jedan televizor. Vila je Trumpa za televizor. E sad, mnogo dugo traje taj rad. Da, da, da. Oko restauracije. Mogu da vam pokažem posle radionici kako to izgleda u jednoj fazi rada. Mislim, to je, i tu čovjek mora da zna sto zanata. Jer tu su, pazite, tu imate puno drvih dela. Ovaj Šaron je 60% od drveta. Te otprilike gradnja bila kako su se gradile francuske železnice negde krajem 19. veka. Sad išli po onim staklima sa, ne znam, mesingom, ruči ratuje. Onako jedan triumf za nas. Dobro, ako bismo se sad izvezli nekim od ovih automobila, ili bi pukli oni ministri što su dali izjavu pre neki dan od muke što se vozi tako star automobil? Pa dobro, ne znam sad, njihovi su razlozi očigledno druge prirode. Ne bi oni to ni, mislim da ne bi ni primetili, mislim to. Iz svojih automobila sa zatamljenim staklima, jel pa? Thank you.
da će da upali. Mora će još da se puni to koga. Još mora se napuniti. Brate, dok se ne napuni, idemo da prošetamo do poslastičarnice. Da. Da oglasimo ljudima da će predstava, ako neko nije slučajno čuo, da skupimo publiku za večeras. Šalim se. Meni treba jedno pola dana otprilike da napunim ovu moju salu onako na Mudrik. Vidim, imate odličnu kolekciju malih automobila. Jeste skupljali automobile kao mali? Da, skupljao sam. To je ovaj... Moj otac je ovaj bio... Čime se on bavio? On je bio poslastičar, ali on je tu radnju i otvorio. Naravno, firma je mnogo starija. Deda mi je bio kafeđija i ovaj, držao je poslastičarnicu. Negde je firma datira od 903. otprilike. Na Beogradskoj u Beogradskoj čaši. A ovaj, ova radnja je od 36. Ovako, koji se sad mi... Od prošlog veka. Molim? Od prošlog veka, jeste. I to strašno zvuči kad... To je nekakva tradicija porodična te firme, toko ja to nisam ovaj... Dobre. Porodična tradicija koja nisam hteo da ugasim, i to je dosta bio jedno vreme konjunkturan posao, mislim, jer na potezu odatle bilo je samo dve poslastičarnice do Kalemegdana, znate, a ovo sad idete 10 metra pa pekara, pa poslastičarnice. Ja celo života sam bio privatnik, znate, ono, nikad nisam stao u red za platu i uvek sam morao da tu svoju platu i da zaradim i da realizujem, znate. To je... Lovod? Znate šta, ne, ako možemo ovde, jer ovo meni već noge same idu po Pavlovu, mislim, ovo... Imate utabane. Ovo je utabano ovde, prtina, što se kaže, ruta koju mogu žmureći da prođem. Ali vidim, puno vam ste ljudi javlja i vi odpozdravljate. Meni je lepo to kad se javljam, jer to, ljubaznost je nekako proterana sa naših ulica. A je li taj nekadašnji Beograd bio ljubazniji od ovog sadašnjeg? Pa bio, kako da ne. Pa ja sam govorio da već sam bio pošao na fakultet, govorio sam ljubim ruke. Ja danas imam jednu gospođu koja ima 96 godina, gospođa Stefanović, koju sam ja kao dečko nosio torte. Ona je sad ostala sama, nažalost, živi tu u ulici Ilije Grašanina i ona danas traži samo ja da joj donesem i ona mene i dalje časti za bioskop. Pa, božanstveno. Ne, ali to jednostavno, ja ne mogu drugče, ja njoj to moram da priuštim. Tako da taj Beograd, čini mi se da se malo, neću da kažem grubo, da kažem poseljačio se, ali mora da bude ljubazniji malo, mora da bude gradski, ne znam. Šta košta jedan osmeh, to... A jeste primjela kod vaših sinova taj pokušaj da očuvate ono kako je vaš deda učio vašeg oca i vaš otac vas? Da, pa pokušavam, ipak, ne znam, mnogo su velike iskušenja, izazove, jer ja pokušavam, ali to, mislim da će imati to, jer morate da insistirate na tome, znate. Oni sad, kao ta generacija njihova, znate, ono je, brate, znate, to... Slušam ja njihov razgovor, oni moraju da budu sa svojom generacijom, ne. Sve pokud ne može da kada govori, on ljubim ruke, niti će njemu pada na pamet da ga ja pošaljem sad sa 26 godina da odnesi tu tortu. Nego moram ja da odim za 50 tortu. Jeste probali da ih pošaljete s tortama nekom na kuću? Ne, nisam ni probao, pa ne. Molim? Ne. Jel bi odbili? Ne, neće da odbiju, ali neću, nezgodno im onda, kao imaju posla, studiraju, uče, vamo, namo, tako da izbjegavam, da odradim ja to, mislim. Nema tih takvih mušterija još, to su posljednji Mohikanci, možda ima jedno tako dve, tri te mušterije kojima ja činim neki plezir da... I to je meni zadovoljstvo, to je otprilike, podsjećamo i na mog pokojnog oca koji je sa svojim mušterijama bio kao sa nekom vrstom familije, ne. Tu je bilo Sveska, Raboš, pa penzioneri kad I nikad, i dan danas ja dajem isto na Veresiju, ljudi kad ne dobiju penziju, nikad me niko nije prevario. Nikad nije, da slučajno ne plati. Možda se desi da da zakasni to, ali nikad to nije bilo. Čekajte, a fiskalne kase? Sad ćemo da vidimo sa fiskalne kase. Znate šta je ovo sad prijavljivanje i to malo ružno. To je nešto što je, što narušava taj red, znate. Taj neki patriarhalni, neki unutrašnji građanski red. Cinkarite svog komšiju. Znate sad kako mene donao cinkari, ja njoj nosim 50 godina tortu. Da. Sad joj nisam dao blok, ona me ocinkari. Da. Znate, ja sam, mislim, možda ja živim u nekom drugom svetu i... Ali eto sad...
Ponedeljak je neradni dan. Ponedeljak je neradni dan, pa ćemo samo da sednemo malo. Izvolite. Hvala. Ponedeljak je neradni dan za muzeje i ponedeljak je neradni dan za poslastičanice. Pozorište iza pijace. To je pijačni neradni dan ovaj. U stvari, mi smo vas danas uhvatili za vaš vikend. Da radimo emisiju. Ovaj, ja nisam to hteo da menjam, mada svi ovi ostali poslastičari ponedeljkom rade. Ali ja to nisam hteo da menjam, to je tako se nasledio taj red i onda se tako i ostalo. Čekajte, brate, ja sad moram da vas pitam kad se kad se izjašnjavate šta vam je profesija, šta kažete? Pa ja po diplomi sam reditelj. Ali kažete, ja ko svi ostali poslastičari kad... Pa dobro, od toga jedem hleba već 40 godina. Mislim, nepošteno bi bilo da kažem da nisam i poslastičar. Poslastičar, crtica, reditelj. A drugi, crtica, reditelj. Mogu da vam pomognem? Ne, ne treba, ne treba, ne treba, sad ću ja to. Ovako. Jedno ovo. Sam ja išao u školu. Osnovno. I onda sam, kad saznaju deca da imam poslastičarnicu, onda hoće se druže sa mnom. Ja sam ovako dovodio đake, moje drugare sam dovodio. Kad je zatvorena radnja, dovodio sam neko radnje. Sad ovo je refor, ko će ovo da... Eto, neko će se žrtvovati već. Tu snimatelji su uvek za... Mislim da imate željne mušterije koje kuckaju. Karte za predstavu, dobro, dobro. Važi, važi. Važi. Prijatno. Ovo dođe u stvari kao bilet servis. Pa kao bilet servis, da, da. A u zemlji u kojoj su leksilijum i bencedin najtraženiji lekovi u ovom trenutku i u kojoj je depresija postala stanje duha celog naroda, prosto je čudno da neko kaže da ima entuzijazam i da želi da radi nešto što mu praktično ne donosi profit, nego mu samo odnosi ono što mu donosi neka druga delatnost. Da, da, pa nije sve što kaže, ne znam, glupo je reći, kaže nije sve u parama, što kaže Aca Popović, kaže mnogo mi je lakše da budem nesrećan s parama nego bez para. Ne znam, zapali smo stvarno u jednu krizu, znate, mislim, to je tačno. Ja se branim radom. Branim se radom i teram sebe da što više radim. I to me jedino, to me spasava, taj rad me spasava. I ako vidim rezultate neke od tog rada, onda sam srećan. Ne možete vi nigde, ne možete vi naći vaš mesto na ovoj planeti gde ćete da budete srećni. Mislim, morate, ja, po meni se sreće gradi. Ali vi za sebe možete da kažete da ste srećan čovjek? Pa mogu da kažem, eto ja, hvala Bogu, što kažu ono, stari ljudi, živi smo i zdravi svi u kući. Niko nije bolestan, da sad nekako to se kotrlja. Mogu da kažem, eto, što kaže, hvala Bogu što sam živi i zdrav, što nisam bolestan, što nisam, eto, ovo rad, to je nešto sad, opet što mi je Bog dao da mogu i da radim i da to ima nekako rezultate. Pada mi sad nešto na pamet, mislim, ovako, ovdje rekord, kao priča o školovanju, o fakultetu dramskih umetnosti i o režiji. Jeste morali da završite još neku školu da biste mogli da vodite poslastičarnicu? Ne, ne, tad je moralo se završava. Tad je moralo se završava kad sam ja, pre, boga mi, 60 i neke, morao sam da polažem ja VKV. I sad ste? Sad opet vidim da sad će opet kao to se polaže. Bilo jedno vreme da je moglo se da otvara bilo ko. Dobro. A vi ste sad i VKV poslastičar? Pa od kad, mislim, to sam negde kad sam i to sam polagao, to je interesantno, sam polagao kad sam polagao diplomsku predstavu, kad sam radio na Crvenom krstu razbojnike Šilerove, u isto vreme sam polagao i taj, ali sam krio, jer nije moglo tad da se sedi na dve stolice. Aha. Nego sam to išao tamo redovno u zanatsku školu, a ovamo sam bio na diplom kod profesor Klajm, ja sam poslije njegova klasa. Tako da sam dobio desetku na odbrani i desetku na praktičnom delu. A četvorku sam dobio na ovamo kad sam radio tu grilija štortu, a moj otac je pokojni bio u komisiji. Četvorku iz grilija štorte, pa stvarno. A desetku iz Šilera, da, da. Da, sad dobro, a i dobijem, pošto se tu polagao se srpski, pa ne znam ovo, ono, i dobijem romantizam, nekom igrom slučaju. Kod nas, naravno. Sad je naprim jedan uvod, naravno, romantizam, rodonačenice romantizma u Nemačkoj, Schiller, Goethe, Lessing, i malo krenem oko toga i onda da dođem na naše romantičare i ovo kaže, dosta, kaže, nemojte iše. To je negde na Banovom brdu bilo neko školskom tehnološkom centru gde su sa ostalim onim poslastičarima, naravno, bilo to i Goranaca i razni koji nisu znali da kažu da je treći srpski. I tako dobijem peti srpskog, naprimjer.
Da, to bi, dobro, to su... Tako, u isto vreme sam radio tu predstavu gore, naravno, posle, možda je ta nastavnica srpskog i videla posle kad je to izašla premijera gore. I bilo je lakše što ste ipak dobili peticu. Da, da, neverovatno, da, ali mi je rekla, kaže, znate šta, vi ste, kaže, dobro, kaže, poslastično, sve u redu, kaže, vidim, dobro vam ide. I ovo, pa kaže, nastavite školovanje, kaže, makar vanredno. Tako da, nisam smeo da kažem, znate šta, nije, ja sam Ja sam na primjer... Elvis Presley, jel? Jeste, on je između ostalih, on je isključivo kupovao Cadillac-e. Ovo je Cadillac kad je on, znači ovo je Cadillac iz 64. godine, prilike kad je on bio u najvećoj slavi. I on je, ovo je Cabriolet de Ville model. I on je pokupio svoje drugare iz razreda, iz Memphisa, i pozove ih na rođendan, na žurku, i onda svakom pokloni po jedan ovakav Cadillac de Ville Cabriolet. I to isključivo Pink Boy. Dobro, pa lepo. To mu je bio ovako... I to je radio više puta, to je Tako da su ti kadilaci koje je on poklenio posle na aukcijama postizali ovako značajne cene, baš zato što je to Elvis za svoj, na primer, ne znam, 30. rođendan. Idemo putem ove, da obiđemo krug koji su nekada obišli ovi šampioni svetski u onom Grand Prix-u. Evo, ovo smo sad na startu. Ovde je tačno, ovde je bio start trke. Evo, tu je start. Tu je bio start, evo odavde je kretala trka. 80.000 ljudi je gledalo tu trku. Pardon, preko 100.000 ljudi, 80.000 ulaznica je prodato. Železnica je davala poseban popust za goste iz unutrašnjosti. Tako da tu su bile tribine i onda su ovaj beogradski drugi gvozdeni puk koji je bio na Kalemegdanu stacioniran, izveli su ceo puk i on je trupkao po onim tribinama da slučajno, ne daj Bože, se ne desi nešto da neko propadne kroz te drvene tribine. Ovde ova krivina, pošto su velike brzine, ovde gde smo mi sad krenuli, tu su formule letele po 30 do 50 metara kroz vazduh. Ali bukvalno letele, to su ogromne brzine bile. Na treningu su izletele kocke. Siline, mislim, pošto su to bili strašno jaki motori, Mercedes ima oko 500 konja i Auto Union nešto manje, izletele su kocke, pošto nisu bile zalivene asfaltom. I onda su noću su, ne znam, nije tad bio Beograd put, ali radnici su noću zalivali tu kocku da se ne bi desilo. Jer jedna kocka izleti baš u baštu, tu kod na startu, kod hotela Park i razbije tu letnju baštu, a koja je stvarno fantastično izgledala sa nekim palmom, onako kao neka oranžerija. Ovde su postizane najveće brzine. Ovde je preko 200. I ovde nije bilo, niko nije stradao. Jedino ovde su bile neke topole. I Uli Vigalke, koji je bio rezervni vozač Mercedesa, pokosi te
topole i popadaju ljudi koji su bili bez karte, koji se popili na te topole, ali su pali u Mekanu, tu na zemlju, u šans, niko nije bio povređen. Jedina što kaže, jedina žrtva ti trka bio je Velizar Janković, koji je otišao posle rata u zatvor jer držao govor na otvaranju trke i pohvalio sa dve rečenice Hitler i nemačku tehniku. Ali kažu da mu je taj govor pisao Ivo Andrić, sad nije sigurno jer je on bio konzul tada u Nemačkoj. Fantastično su bile trke organizma, ovde su najveće brzine, sad ovde malo je smanjivanje, bilo šikana. Znači isto, evo, ovo je... Ništa se nije promenilo. Ništa se nije promenilo, ali apsolutno ništa. Sem ovog asfalta, naravno, što je opet... 65 godina kasnije, isti krug. Isti krug, Dragom jedinog Beogradskog Grand Prix-a i dragom tih najvećih šampiona svetskih, zaista, to je zaista elita bila, to je bilo ono krem vozač. A naš jedini učesnik, Boško Milenković, koji je bio jedini privatnik, ali to se u trkama čak više ceni kad je neko privatnik, jer to znači da ulaže svoje pare. A ovo i za Nuvolarije stajao Auto Union, i za Braukića stajao Mercedes. On je imao jedan Bugatti 51, To je ona čuvena porodica Milenković, Persida Milenković, koja je gradila ovaj manastir gore, Vavedenje, mnogo zgrada su poklonili, što kada se ovom te častu, veliki dobro stvorili, a i on je bio mecena tih trkača beogradskih koji nisu imali mogućnosti, on im je kupao gume, kupao motocikle, ne znam, finansirao i tako. I Bata posle rata ostane bez ičega. I vozio je trolejbus za Dušanovac i za Lekino Brdo. To je jedino najbolje znao. Inače, umeo je da svira, bio je onako izvrstan. Nije imao čak ni stan, nego je stanovao kod pokojnog Čikavoja Ivaniševića, koji je učestvovao isto u trci, ali samo tog motociklom. Je stigao treći, tako nešto. I kod dvoje, izgazi jednog dečka, koji ostane živ, naravno, ali on je mislio da je to ne, da se to tragično završilo, dođe kući i obesi. Obesi se u stanu kod dvoje Ivaniševića. Jedan naš kolega, Miroslav Jokić je prvi koji ga je ugledao. Bio je krupan čovek, onako, i okači se na onu malu kvaku od onih dupli prozora u starim kućama, znate, ona. I čak nije mu ni grob obeležen. Sahranjen je u nekoj tuđoj grobnici, valjda nisu hteli da ga, crkva nije htela da ga, da ga opoje, zato što je se ubio. I Bata Milenković je sahranjen u grobu porodice Ivanković na Novom groblju, koji su, eto, neko dozvolili da se on čak nema ni obeleže. I to sad mi, tako par entuzijasta i muzej će voditi tu akciju da mu se obeleži. Naravno, mora da se pita porodica Ivanković da li će dozvoliti da se stavi. Da se stavi neka pločica, da je to jedini učesnik koji u stvari najčasniji, nije on mogao da se nosi s njima, naravno. Ali je najčasniji jer je privatnik bio. I kako se sve... Opravimo sad saobraćeni prekršaj, ali dobro, oprostit će nam. Zbog Grand Prix-a. Da, zbog Grand Prix-a. Kako se sve odvija u modernoj garaži i oko moderne garaže, vreme je da kada evo stignemo do ponovnog starta, ne napravimo još jedan krug, nego se vratimo u garažu i pripremite se za publiku koja samo što nije stigla na večerašnju predstavu. Evo i da najzad otkrijemo prostor u kome se nalazi moderna garaža, pošto smo obišli u toku današnjeg dana sve, a nismo došli na, da kažem, najvažnije mesto. Evo nas u sali, malo pre nego što siđu glumci i počnu da se spremaju za predstavu. Moram da vas pitam ko je radio ovako lepu scenografiju. Pa ovo sam ja radio scenografiju, ono sam doneo od kuće. Pisao sam tekst, režirao i doneo scenografiju i elektrika, sve ovde, znate ono, Ja sam ono devojka za sve ovde u ovom pozorištu, sve radi, mislim, tu nema. Od fizičkih radova, znači i dekorator sam, i scenski radnik, i scenograf. Jedino nisam kostimograf, Mira Ostojić je radila kostime za ovu predstavu.
Jer ovaj, znate, ono skromni Crnogorci kaže, eto ja pa ne znam sve. ja u stvari ne mogu sve, ne mogu da stignem. A drugo ipak je kostimografija jedna stvar koja malo traži jedan rafinman. Drugo, ona poznaje tu i funduse i filmske i u Narodnom pozorištu i ovim drugim pozorištu. Tako da smo u prvo vreme pozajmili kostime, onda smo napravili naše kostime, sašili. Reditelji na različite načine rade s glumcima, strogo ili popustljivo ili kombinovano i ovako i onako, a vaš sistem rada, bolje da pitam vas nego da pitam Đuzu i Tiku. Pa Đuzi, pokušavam što manje da smetam glumcu. Mm-hmm. I da on, da dođe do izražaja sve, da njegov talenat, njegove neke glumačke umete. Ja, u sredstvu, ja služim glumcu. Uh-huh. I imam tu prvu zamisao. Ja sam ovde i pisac teksta, što je na neki način malo hendikep za reditelja, ali ja pišem kao reditelj. Uh-huh. Znači, ja pišem, već imam u glavi uslovnost ove scene, da ona ima samo jedan ulaz ili dva ulaza, uh-huh. da nemam cugove, da nemam neku veliku kompaseriju pozorišnu, da, znači, moram da baziram sve na ovaj spotlight, ovi reflektori i glumac, i glumčevo lice. Jer ovde ova mala scena je u stvari sve vreme krupni plan. Tu se zaista ništa ne gubi, idealna kamerna scena. Jer je manje od 20 metara i znači ne vraća se eho i svaki šapac se čuje. Koliko ljudi staje? Pa ovde staje 120, sad kad malo zbijemo, kad jedno dva reda dodamo, može i 150 da stane. Ali 120 je onako komotno da se sedi. Čujem da dolaze glumci, sad ćemo da podelimo posao tako što će jedna kamera da ide da prati njih dok se pripremaju, druga kamera će da prati vas dok dočekujete i raspoređujete publiku, ali ne mogu onako ženski da odelimo da vas ne pitam, pa šta vam kaže žena kad odnesete iz kuće sve i koristite kao rekvizite za scenu? Pa dobro, sad ona navikla se, mislim, kaže, oguglala je sad više, ostaje sve. I sad, kao ispade, lako je udati se za reditelja. Boga mi teško. I to sad, čovjek sa ovakvim hobijem i ovo, mislim da je dosta za zajednicu komplikovan, mislim, za brak. Ali eto, držam ja brak i imam dosta jedan dobar brak i ima dva sina i tako, sve to u redu. Da, i tolerantnu ženu. Pa i naravno, i tolerantnu ženu. I tolerantnu ženu i manjak namještaj u kući, to da, je da. To. Idemo gore. Jedan snimatelj tamo, drugi tamo, birajte. Mora da se pozove straža. Ovo je već treći put da uprosi. Digo, dođite. Digo, dođite. Pogledajte onu prostakušu u prvom prijatelju. Tu nema ni truni građanskog vaspitanja. Treba je udariti 25 po turu, pa da vristi iz razloga. Živka Popović. Da vi je poznajte. Da, to je žena naprednjaka Sime Popovića, koga smo juče predložili za ministra. Žena udarila u slavu. To? To Simina žena? Da. To? Srpska gospođa ministra? Šta nas tek čeka kad joj muža imenuje? Koliko sutra
zamenite tog jadnog Simu nekim udovcem. Ili neželjno. Radikali će jedno došlo. E, radikali, kako da obuzda radikale kad ne može jednu ženetu. Ja, kako da mu to sao. Smeće se cijelo skupštvo. Biće jako nezgodno. A ovo je zgodno, ova zamoravska vriska. Smislite nešto. Smislite, kažete, u ostalom kraj se naljutio za ovog, ovog cirkusa. Jasno. Ovako, lepo je da vam ja čestitam na kraju, pretpostavljam, ali najlepše čestitke su na to što ljudi nisu disali. Bila je takva tišina da je mogla da se seče nože, kako kažu. Jeste, to je pravi kompliment, znate. To je ovo jedna zahvalna i dobra publika, znate. Da, da, divna je publika, ali mi se učinilo da ste vi imali tremu. Pa imao sam tremu jer je došlo mnogo više ljudi nego što sam očekivao, znate. To je malo bilo ovaj, dok smo te stolice namestili. Obično tu dođe oko stotinak ljudi, znate. Onda je to prava atmosfera. A zamislite još kad počne, to što kralj malo poigrava, zamislite još kad počnete da oglašavate ove vaše predstave, kad prestanu da budu polu ilegalne. Da, da, ovo je sad ilegala, ovo je ono, ovaj, čista pozorišna gerila. Hvala vam, vraćam vas vašim gostima, posetiocima, sve najbolje. Tako dobro, Blagosloven Bog naš svegda mi njej prisnoj, u vijek i vijekov, amin. Oče naš i že jesi na nebesja, da svijati sja imje Tvoje, da pride carstvije Tvoje, da bude volja Tvoja jako na nebesu i na zemlji. Hljeb naš nasušni daž nam dnes i ostavi nam dolgi naše jakože i mi ostavljajem dolžnikom naš. I ne mogli nas u iskušenije, no izbavi nas od pluga.